Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Anja. A ja sam Mila. Danas u našoj emisiji gledat ćete. Pronađeno najmanje jaje dinosaurusa. Šta je higijena i čemu služi? Za kraj nedelje Pavlova preporuka za čitanje. Japanski naučnici došli su do ogromnog, ali ipak minijaturnog otkrića. Pronašli su fosil najmanjeg jajeta dinosaurusa na svetu. A koliko je to najmanje jaje? Mislim, dinosaurusi su bili džinovi. Nećeš verovati, to jaje je imalo 4,5 cm. Iz njega je trebalo da se izlegne teropod. Nemam pojma šta ti je taj teropod, ali saznaću posle naše emisije. Tako je. Ipak je vreme da najavimo naš prvi prilog danas. Naši reporteri su se baš potrudili oko njega. U njemu ćemo saznati šta je to higijena i zašto je ona važna. Pa higijena je, na primer, pranje ruku. I to je važno da se ne bi razboleli ili dobili koronavirus. Pa dobro, Milo, ne moraš baš ti sve da nam otkriješ. Hoćemo da vidimo prilog. Došli smo na farmaceutski fakultet. Jelena će nam reći šta znači higijena. Dobar dan. Dobar dan. Higijena je jedna univerzalna reč koja se koristi svuda u svetu, a označava u prevodu zdravlje. Nastala je od boginje Higije. A ko je Higija? Higija je boginja zdravlja i zaštitnica apotekara. Ako ste nekada čitali grčku mitologiju, onda ste se upoznali sa Higijom. Ali ako niste, možete se upoznati i sada ovde sa njom. Higija je veoma značajna za sve nas, jer od nje i potiče higijena, a higijena predstavlja zdravlje. Higijeni se učimo još od malih nogu. Pre svega učimo kako se peru ruke i kako se uopšte održava higijena tela. Zašto je higijena važna? Danas u ovom veoma teškom trenutku za ceo svet vidimo koliko je značajna i važna higijena. Koliko je važno da peremo ruke, da nosimo maske i da održavamo higijenu u prostoru u kome se nalazimo. Na taj način sprečit ćemo da se šire zarazne bolesti, kakva je i ova koja nas je sada zadesila. Jedan od primera je bolest koja se zove žutica, a mi je još zovemo i bolest prljavih ruku. Čim ima takav naziv, to znači da je higijena osnovno sredstvo borbe protiv takve vrste bolesti. Dakle, perite ruke, održavajte higijenu tela i nećete se zaraziti različitim zaraznim bolestima. Hvala, Jelena. Za kratko vrijeme saznali smo puno toga o higijeni. Za Mali dnevnik, Hana. Naš kolega Pavle ovih dana je jako vredan, jer je dobio jedan specijalan zadatak. On svake nedelje treba da pročita jednu knjigu, a onda da preuzme ulogu reportera. Više nema odlazaka u pozorište ili bioskop, ali zato imamo knjige. A šta Pavle preporučuje, saznaćemo upravo sada. Ova bubamara po imenu Buba Marijana ima veliku porodicu. Muža Buba Marinka, sina Buba Marka i dve kćeri, Buba Martu i Buba Mariju. Knjiga je vaš najbolji prijatelj. A danas vam pričam o dečjem romanu Ljubivoja Rašimovića Zauvari. Inače, ovaj pisac je rođen u blizini Zlatibora 3. jula 1939. godine. Poznat je po dečjoj poeziji i dečjim romanima, a o jednom ću vam pričati danas. U ovoj knjizi Ljubivoje i njegova 3 sina putuju u njegov zavičaj. Na putu sreću mnoge poznate ličnosti, ali ja bi izdvojio Duška Radovića. I posle svih nepogoda i prepreka na putu, na kraju uspevaju da završe avanturu. Rašimović je objavio preko 80 knjiga, a ovo je po meni jedna od najboljih. Zato vam preporučujem da je pročitate. Danas završavamo sa skokovima u vodu. Siniša, kako izgleda jedan trening? Jedan trening sastoji se od nekoliko delova. Znači imamo trening zagrevanja i vežbanja na suvom, gde se vežbaju tehnika, snaga, akrobatika, znači vežbaju se kolutovi, salta, sve ono što može na suvom da se trenira. Postoji neke specifične sprave i sale u kojima se to isto trenira. A drugi deo treninga je trening u vodi, odnosno na skakaonicama, gde se uvežbavaju skokovi u zavisnosti od toga kako je isplaniran trening, onda se i odabiraju skokovi koji će deca da treniraju ili delovi skokova koje deca treniraju. Kakvo nas vreme čeka za vikend, reći će nam Lara. Za vikend će biti lepo vreme, ali to ne znači da će sijati sunce. Lepo vreme je ono kad uživamo sa svojim drugarima
u igranju i sladoledu. Zajedno smo završili još jednu nedelju leta. Ali nemojte biti tužni. Zajedno ćemo započeti i sledeću. To znači da vas čekamo u ponedeljak. Zdravo!